D4, D5. Lovac F4. To ne znam. Što da igram C5? Ajde C5. Skakač C6. Skakač F6. Ajde B6. Ajde lovac D6. Ovo je sve zna. Kako ću sa ovim igrati, ovaj sve zna. Ništa, neću rokirati, ajde. Možda vidim kako će igrati kad se ne rokira. Ajde tu, skakaš D7. D6. Igram, tako igram, nije to dobro, treba sam vjerojatno ići rokadu, ali ide mi na živce kad ovako to sad oni nešto naučio i sad on treba to da pokaže. F6. Pa da vidimo sad. Znači, čim izgubi ovu točku na koju igra, onda se vjerojatno više ne snalazi. Tako, dama D7. I šta će sad? Sad više nije u šabloni njegovoj. I sad mu se sve mijenja. Ajde sad rokada. Sad ću ja to pojaviti. Da, klasično. To je on svoj odradio. To je to što on zna. E sad ovaj šah prije. Pa onda to. Sad, eto, dobra mi je koncepcija bila, znači, dobro sam ja to pogodio da je to u stvari pacerčina. Da li mogu ja nešto šah tu? A vidi, vidi, ovaj šah je vrlo interesantan u stvari. Šah, uzmemo damu, pouzmemo tu, pouzmemo tu, i sad dođemo tu. Eto, to je šahovsko znanje, frajeru. A, vidi, vidi, znači ima on nekog znanja tu. Sad ću ja to duplirati sve. Pa dobro, što uzmem tu? Uzmem tu čovječe. Bravo, eto, to su ti igrači koji znaju samo teoriju. To je to.